Duboko u šumi naši heroji su naišli na ljubazni stariji par koji su se predstavili kao Nidž i Dodž. Lif uskoro shvata da su njihovi domaćini u stvari deca čarobnice Tegan, Džin i Džod. Barda je pod dejstvom otrova i napadaju ga dva monstruma. Upravo tada im Manus Ralađanin i Kri, za koga su mislili da je otišao kući, dolaze u pomoć. Pošto su porazili Džina i Džod, oni nastavljaju put prema jezeru suza. Monstrum iz jezera suza! Kao što sam i mislio, još uvijek nas prati. Moramo nešto da mu kažemo. Što nas je više, Tegan ima veće šanse da nas pronađe. Manus! Žao mi je, ali ne možeš poći sa nama. Vas troje ste me 2 puta spasli. Jednom od sivih stražara, a sad od Džin i Džod. Sada moj život pripada vama. On želi da nam se oduži. Ne mora to da radi. Ali i ti si nas spasao od Džin i Džod, Manus. Sećaš se, tako da ne duguješ ništa. Da, Manus, zar ne vidiš? Nema više zlih monstruma. Možeš da se vratiš kući ako želiš. Shvatio sam. Da bi stigli do jezera suza, moramo da prođemo kroz selo po imenu Raladin. Tamo je Manusov dom, zar ne? Da, znači da nas on može odvesti do samog jezera suza. To je dobro. Uštedit ćemo na vremenu. Izgleda da smo pronašli novog vodiča. I tako su Lif i njegova družina nastavili svoje putovanje predvođeni Manusom. Po njemu će im trebati samo 3 dana da stignu do Raladina. Ipak, to neće biti lak put. Da ne bi privukli neželjenu pažnju, oni spavaju na tvrdoj i hladnoj zemlji, ne paleći vatru. Ovo je posebno teško palo Jasmin, koja se još uvijek oporavlja od ranjavanja. Morali su da budu oprezni i danju i da se drže skrivenih putića. To ih je usporilo, ali su bar putovali na miru. Jasmin ima sposobnost da razgovara sa drvećem i može da zna da li je Tegan u blizini. Ali na kraju su izašli na čistinu, pošto se drveće proredilo. Manus! Mislim da treba da stanemo da se Jasmin odmori. Ne treba mi odmor, posebno ne ovde. Samo što nismo postavili znak da Tegan zna da smo ovde. Manus, zašto bežiš od nas? Mislim da Manus hoće nešto da nam pokaže. Drvena koliba! Zdravo! Ima li koga? Ne deluje tako. Čekaj malo. Tako sam i mislila. Ovo mesto su napali sivi stražari. Da, pogledajte ovo. Ima pečat gospodara Senki. Ovo nije dobro. Ako su sivi stražari stigli čak do ovde, sasvim je moguće i da su stigli do Raladina. Nema vremena za gubljenje. Moramo da požurimo. Ali Jasmin, tvoja rana još uvek zarasta. Odmori se. Dobro sam. Šta je to, Manus? Da li se on šali? Hoće da kaže da treba da se okupamo u tome. Shvatali on da nemamo vremena za gubljenje. Najozbiljnije. Bunar. Kofa? Čekajte, shvatio sam. Nema tu šta da se shvata. Želi da se okupamo. Zapravo mislim da se Manus brine za tvoju ranu, Jasmin. Želi da je očisti pre nego što krenemo.
vremena. Slažem se sa Manusom, treba da se pobrineš za to dok možeš. Znam da si na njegovoj strani. Znaš, ponekad je dobro čuti i šta drugi misle. Zar se ne sjećaš? Upravo sam zato i ranjena. A? Opet taj znak. Je li to ptica? Da li to kažeš? Šta to znači? Znam koji je to znak. To je tajna šifra vojnika pokreta otpora. Oni se bore protiv tiranije gospodara Senki. Zato? Zato njihov simbol predstavlja pticu koja slobodno leti nebom. Pošto je znak urezan na ovom stubu, znači da je i njihova grupa bila ovde. Sada sam dobro. Mislim da sam spremna da nastavim. Čoveče, ovo je stvarno ukusno. Mislim da bi sada samo Barda trebao da kuva. I bio si u pravu što si rekao da se ovde odmorimo. Dobra ideja, Manus. Ali... Da, ja sam zabrinut za Raladin. Zašto bi se gospodar Senki uopšte zanimao za njih? Znao je da je narod Ralada jak, pametan i vredan. Siguran sam da je hteo sve da ih porobi čim im zauzme zemlju. Kada su Raladi čuli da se gospodar Senki sprema da napadne njihovo selo, Manus je krenuo u del po pomoć, u nadi da će naći tamošnji najveći pokret otpora. Vidim. Ali sav otpor u delu je odavno uništena. Nema šanse, ja verujem da ga još ima. Oni se kriju, ali ja verujem da ima mnogo ljudi koji bi se borili protiv gospodara Senki. Leaf je u pravu. Sigurna sam da već sad ima boraca otpora koji štite Raladin. Zato moramo i mi da krenemo. Hej, Manus! Možemo li malo da usporimo, molim? Ne želim. Ali mora da smo blizu, uskoro stižemo. Pa, izgleda da idemo kroz vodopad. Dogovoreno, vratimo te u Raladin. Dobro je što je Manu sa nama. Mi nikad ne bi pronašli ovaj tunel. To mora da je to. Znači, ovo je Raladin. Ovo je grad duhova. Šta god da se desilo ovde, nije bilo dobro. Manus. Ne mogu ni da zamislim kakav je osjećaj znati da je ceo tvoj narod odveden u zemlju Senki da budu robovi. Možda su prvo pobegli negde. Raladi nikada ne bi napustili selo svojom voljom. Od samih početaka ovo je bio njihov dom. Pogledaj oko sebe. Žig gospodara Senki je svuda unaokolo. Znači ovo je sad njegovo mesto. To nije fair. Najgore je što ne možemo ništa da učinimo da mu pomognemo. Mora da postoji način. Manus. Ovo je previše.
Ovaj narod, oni su neverovatni. Iskopati ovu ogromnu podzemnu pećinu pa napraviti podzemno selo. Mislim, mora da su im trebale godine za sve ovo. Kao što sam i ranije rekao, oduvek sam znao da je narod Ralada veoma vredan i visoko inteligentan. I znao sam da nikada ne bi napustili Raladin. Ali čak ni ja nisam mogao da zamislim da su u stanju da naprave ovako nešto. Da, sve je to lepo i krasno. Hajde sad dođite da jedete. U pravu si. Sutra u ovo vreme ćemo biti blizu jezera Suza. Predlažem da ostanemo ovde i odmaramo se još 2-3 dana. Siguran sam da će i Manus da se složi da prvo treba da te izlečimo. Uvek moraš da naređuješ. Ali, u međuvremenu... Pasi sad! Nemoj uvek da se opiraš napadima samo snagom. Zapamti da imaš i brzinu. Dečaci su smešni, samo se prave važni. Leaf i njegovi prijatelji su pronašli odmor i mir u sigurnosti podzemnog sela Raladin. Ovo je takođe bio i prvi put da je Jasmin spavala na mekom krevetu i nikada nije spavala bolje. Dani su brzo prošli i oni su opet bili spremni da nastave potragu. Hvala za sve. Nećemo vas zaboraviti. Hvala vam što ste nam dali hranu i sklonište. A hvala vam i za Manusa koji će nam biti vodič. Obećavamo da ćemo ga štititi svojim životima. Gde će vas on voditi? Nemoj mi reći da im ništa nisi rekao. Trebalo je da im kažeš da nas vodiš na jezero Suza. Mislim da ne žele da on ide. Zlo i podlost i... Šta je ovo? Soldin. Izgleda da ih to plaši. Pa šta je to Soldin? Nemam pojma, ali svakako je nešto što moramo zaobići po svaku cenu. Kao i čarobnicu Tegan. Nikada nećete uspeti da pobedite Tegan. Zašto to kažeš? Jedini način da neko porazi vešticu je da joj pusti krv. Samo jedna prosuta kap. I oslobodili smo je se za celu večnost. Problem je u tome što je celo Teganino telo zaštićeno magijom. Mnogi su pokušali da probiju ovu magiju. Niko od njih nije uspeo. Niti se vratio. Ali vi ne razumete, mi moramo tamo. Zašto? Ne možemo vam to reći. Ali molim vas, verujte nam, istina je kad vam kažemo da radimo za dobro Del Tore i svih njenih ljudi. Žao mi je, Manus, što sam te pozvao da ideš sa nama. U redu, hajdemo. Šta je sad? Deluješ uplašeno? Je li to zato što je jezero odmah iza ovih stena? U redu je. Hvala ti, Manus. Dovoljno si učinio. Sada bi trebalo da se vratiš kući svojim prijateljima i porodici. Pa u redu, ali zar neće svi u Raladinu da se zabrinu za tebe?
Kad si već toliko tvrdoglav. Je li to to? Da, to je svakako to. Ovo je nekada bio grad Dor. Bio je pun biljaka i stabala, kao ogromna divna bašta. Ovo mu je uradila čarobnica Tegan. Je li pojas stopao? Osjeća li se prisustvo dragulja? Ništa. Ne još uvek. Evo zašto smo ovde. Postoji poseban dragulj skriven negde oko ovog jezera. Ali to je velika tajna. Ako nađemo dragulj, ne smeš to reći nikome, šta god da se desi. Moramo biti oprezni. Tamo bi svašta moglo da nas čeka. Samo je jedan način da saznamo. Deluje u redu. Dragulj je ovde. Pojas počinje da ga osjeća. Mora da je negde pod vodom. Nešto dolazi! Ovo ne može biti to. Ima još. Pojas je sada vruć. Evo ga. Soldin? Lif, jesi li dobro? U redu je. Samo nastavi da se krećeš. Moramo da sačekamo šansu za napad. Razumem. Barda, pazi! Barda! Baš kada smo trebali da nađemo drugi dragulj, pojavila se Tegan. Potpuno smo bespomoćni protiv njene magije. Kada bi pronašli neki način da joj pustimo samo kap krvi, bila bi zauvek gotova. U sledećoj epizodi Čarobnica Tegan.